Dino, pazi sad ovo. Što se zadruge tiče, tamo ima raznih dešavanja. Bilo je takmičenje u vicevima i divna DNK ispričala par viceva i podigala nam je lestvicu u brazeru. Pustit ćemo sada njena dva, tri vica brzo. I ti ja moramo na konto toga da pokušamo da prevaziđemo nje vic. Tako je. Jesi čula to? E, molim, režija, molim vas. Pacijentkinja kod doktora i doktor je pita, šta ti je, od čega boluješ? Pa doktor je ova moja rospija boluje, ne ja. A što? Pa da ti kažem ovem, da ti kažem mom mužu, kada uđe smaki on je ovoliki, a kada izađe on je mali. Bravo, Dina, bravo. Ko je sledeći, ko nije ispao, da vidimo dalje odavde. Pita, pita unuk dedu. Deda, kad si imao poslednji put seks? Ne sećam se. Bravo, Dina. Bravo, Dina. Sanja! Znate šta peva Miki Saški? Oboje smo tvrdoglavi, kako ćemo u ljubavi? O, divno smišljeno. Kaka dala bu. Poljubi je. Idemo razgaru. Posle ovoga jako je teško. Konkurencija ozbiljna. To je ozbiljno, stvarno. Molim te, šta imaš, pucaj? Kupili su Ulje i Mujo Porschea i da ga probaju. Idu 150, 160, naravno su Ulje bio vezan, Mujo odvezan. I u jednoj jakoj krivini na lakat izgubi kontrolu su Ulje, zabije se u drvo, probije u bankinu, zviz. Mujo nije bio vezan, ispadne, spuca glavom u drvo. Dođe hitna, nekako ga oživje, defibrilacija tamo vamo. Dođe on sebi, napadne ga doktor. Pa kako te nije stid, bolan, što nisi bio vezan, pogledaj su Ulje. Vidiš ga kada je sjeti u kolima vezan, isto ako da je živ. Meni je nevjerovatno da se ti toliko smeješ, Vici. Ja ga niti učinu bez nje smeša. Čekaj, kad ti čuješ ovic kad neko ispriča, tad umreš od sve. Ako je glup, nikad ga ne pričam. Ako je meni smiješan, da ga ispričam. Znači, ako se ja razvaljujem, otkidam, ja sam se već počeo tresti, na krivini kad sam otkrijeo. Već ga vidim kako proliječi. Ko bi rekao da si veterinar, čovječ? Još ti si profesor? Još nisam, a bit ću ako Bog da. Bićeš profesor na fakultetu? Da, da. Divno. Evo ja tebi, ja mi cistu. Meni ja volim glupe, de. Kaže, moj Has rade ono u fabrici i kaže, ovo je ba, Has, evo mater, osjeće me ova mašina prst. Kako muju? Evo ovako, ode još jedan. Nisi nje čuo? Čuo znaš. Ali ti nije baš smiješno. Pa nije baš. Aj, ko je tebi smiješno? Ovo je baš ekstra bit zbija. Kad je udo su uljog čerku u Saudijsku Arabiju. Ja. Jel treba stavim oznak 18+, da je baš masna? Baš. Baš masan. Baš, baš. Znači, baš, baš masan. Vic, molim vas, malu decu skaljajte. A ako su vam mala deca budna sad, upitajte. Palite, pipi. Okej, ispričaj, prejak je vic, ali ajde, pričaj. I zove ga stalno, ona iz Arabije, dolazi po mene, dolazi po mene. Plače, suza suzu goni. I on je 3 mjeseca skidao s dnevnog reda. I više časti mjesec spremi se na avion, zviz u Saudiju, sleti na aerodrom, čeka ga prijatelj Zet. 2 Ferrarija, 2 velika džipa, prime ga, odvedu ga na imanje, palme, bazin olimpijski, tamo je 100, ma kakav ovaj 100, 10 puta veći, svega na stolu, hrane, ića, pića, svega. Dolazi ona, plače, vodi me tata kuće.
kao, šta ti je sin? Pa kaže, ovaj moj muž nije normalan. Pa zašto? Pa kaže, on upražnjava seks samo u cvajte klase. Kad ništa normalno. Kad sam došla ovdje, kaže, bio mi je kao 50 fininga, a sad mi je kao 5 maraka. I ti bi, kaže, radi 4,5 marke, sve ovo ostavlja, majke, ti jedan. Kako je pa ja ću mu se kaj potvrdi za tebe. Top.